Hajde da vidimo što imamo ovde. Magična voda! Ajde, šta ti se desilo? Ne znam, Zidan. Popila sam ovu magičnu vodu i postala sirena. Pogledaj. Hajde, popila si moju magičnu vodu, a ja sam htela da popijem da postanem superheroj, hajde. Izvini, Zidan, ali je cool biti sirena. Nisam znala da je tvoja. A kako ja sad da postanem superheroj? Čuvam za magičnu vodu. Imaš li neku ideju? Žao mi je, Zidana. To je bila njegova magična voda. Imam ideju. Napravit ću kostim superheroja za Zidana. Nadam se da ćemo se svidjeti. Gotovo! Ovo izgleda sjajno! Svidjet ćemo se! Zidan! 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 Znam da si vidio da sam popila tvoju magičnu vodu, ali iznenađenje! Wow, plaža superheroja! Hvala! Nema na čemu. A napravila sam ti i masku, vidi! Sjajno, hvala, hajde! Nema na čemu. Već se osjećam kao superheroj. Druga strana. Sada sam pravi superheroj. Hvala, hajde! Tako mi je drago što sam ga usrećila. Zidan, superheroju, možeš li da mi napraviš bazen, molim te? Treba mi voda, sirene moraju da budu u vodi. Inače će jako da isuše. Da, naravno. Hvala, Zidan. Nema na čemu. Idem da uzmem vodu. Okej. Požuri, Zidan, treba mi voda. Čekat ću te ovde. Ćao, narode. Nadam se da vam se svidjela epizoda. Ne zaboravite da